U vreme kada se zahtevaju instant rezultati, trenerska vrtačka je stalno aktivna. Ipak, postoji jedan trener koji je u svom jednom klubu već 8 godina. On je ispravio stav Bogdana Dragjanovića, lansirao Nikolu Jokića u NBA. Takođe drži rekord kao igrač sa najviše postignutih poena u jednoj utakmici, 141, i koji je novi pomoćnik selektora i Igora Boškova. Moj gost, gospodin Dragjanović. Dobrodošli. Bolje vas našao. Da krenemo od ove najsvežije situacije, prethodna utakmica, četvrtfinale kupa, ste isključeni. Nama na tribinama to nije delovalo kao da je bila sad tako opasna situacija. Postoji neka pozadina, šta se tu zapravo desilo? Pa da, znate kako, adrenalin je veliki i u toj nekoj situaciji ja mislim da sam nezasluženo dobio tu tehničku, posebno odreagovao kako ne treba i zasluženo dobio isključujuću, dešava se. Nije mi na ponos, ali šta da se radi, kogod se bavio sportom, zna da na terenu i tokom utakmice nekad je glava vruća nego što treba. Opet, vi ste isključeni pred početom drugog poluvremena, a vaš igrač je zaigrao mnogo bolje u drugom poluvremenu. Je li to imalo neki utjecaj? Apsolutno jeste, znači napraviš neku reakciju koja će probudi ekipu, bili smo dosta uspavani, igrali smo loše prvo poluvreme i iako nisam to planski uradio da bi tako probudio ekipu, to se često dešava. Niš nema predstavnika ni na Kupu Koraća, ali ni u najjačoj ligi već nekoliko godina. Sad, na ovom kupu imamo 6 od 8 timova je iz Beograda. To je, meni deluje kao da je centralizacija uzela maha u košarci više nego u drugim sportovima. Kako vi vidite, koliko mislite da je loša centralizacija u sportu i kako se izboriti sa tim? Naravno da je loša, ali tu nema načina da se izboriš osim da neko krene da ulaže u sport. Znači, mene iskreno nije bitno odakle neki klub. Ja verujem da Niš kao grad verovatno može da nađe sredstvo da taj klub funkcioniše, ali da li im je interes, da li nije, to već njihova stvar. A zašto je toliko kluba u Beogradu ima? Pa zašto ima dobrih uslova za rad i jednostavno ima ljudi koji ulažu u Beogradu u košarku. Kad mislite da to možda utiče malo na to da je teže deci iz drugih gradova van Beograda da se probiju? Pa naravno da je teže. Ja sam siguran da Niš sa populacijom koju ima i sa uslovima koje ima da bi mogao da ima sigurno jedan kvalitetni košarkaški klub. Kao što i Novi Sad, evo pogledajte, koji je imao Vojvodinu pre 10 godina, koja je bila jedan čak i kandidata za titulu, u trenutku kad je igrao Gurović za njih. Evo sad ni Vojvodina nema, ima jednu ekipu u KLS koja se bori za opstanak u ligi. Znači, očigledno da u tim gradovima nema interesovanja za ulaganje u sport, jer košarka je neprofitovan sport, znači tu niko ne zarađuje pare od toga. Samo je bitno ko će da se nađe, ko dovoljno voli taj sport i da uloži u njega i da je to, a svestan je da je to bespovratno bačene pare. Nažalost je tako i u principu čitave Evrope je tako jako malo klubova je profitabilno. Da sad malo vratimo na Megu, vi ste rekli da u jednom intervjuu koji sam ja čitala pre neke 2 godine, rekli ste kako ste odbili 2 puta Partizan i da je tu razlog zato što želite iz Mege pravu NBA i da to nisu samo snovi, već da je to prilično izvesna dalja budućnost. Dokle si stiglo sa tim planom? Ja idem iz Mege na kraju godine, to je sigurno, i verovatno ću otići u Ameriku, mislim, to je isto prilično izvesno. Ne mogu da vam kažem gde ću da odem, zato što još nije definisano, ani ne jurim, zato što imam preča posla, to je da Mega ostane u ligi. Tako da, stvarno, sve moje misli su usmerene trenutno da utakmica Zvezdom večeras i posle toga utakmica Zigokejom, koja nam je direktno za opstanak i da provamo da sačuvamo aba ligaški rang koji je jako bitan za klub i za opstanak kluba. Rekli ste Zvezda pa Igu Keja i ustavili ste moguće finale. Pak, ne možeš da protiv Zvezde računaš da će da pobediš. Znači, Zvezda je ekipa koju, ne znam, od 40 puta možemo jednom da pobedimo. Tako da li će večeras biti taj jedan, vidjet ćemo. Ali uvek nada postoji i to je i draž sporta da ne pobedi uvek bolji. I postoji uvek, znači, šansa, zato je zanimljivo gledati sport. Znači, evo vidite, juče Bora Čačak je bio blizu da iznadi Partizan, a Partizan je sigurno kvalitetniji od Borca, koliko je Zvezda kvalitetniji od nas.
I dalje smo na istom intervju. Tada ste rekli da je Mega najbolji klub za košarkaše koji žele da odu u NBA. Da. Sad ja sam radila intervju pre par godina sa Andrijom Marjanovićem, vašim, našim Nišlijom. Ove, i on je tad rekao upravo to, da sanja da ode u NBA. Išao je na draft prošle godine, kakvu mu budućnost vi predviđate i šta mislite kada će biti spreman za NBA? Pa, znate kako, Andrija je igrač, mlad, talentovan, koji je ove godine, znači, malo stagnirao. Znači, najdirektnije, najiskrenije. Prošle godine je igrao bolje nego što je igrao ove godine i imao je minutažu. Međutim, to je kod malih igrača jednostavno normalno. Znači, dešava se usponi padovi, nema ove ravne linije, dobra stvar u celoj toj priči što Andrija jako dobro trenira, što nijednog trenutka se nije predao, nije odustao i ja verujem da će taj rad biti nagrađen. Da li je potencijal za NBA? Ne znam. Znači, veća je šansa da ne ode u NBA nego da ode u NBA. Najiskrenije. Međutim, ja sam siguran da on može da igra jako dobro košarku i da jako dobro živi od košarke s obzirom na talenat koji ima, ali talenat je jedno, a da bi se taj talenat razvio u kvalitetnog igrača, mora da se pored rada još onako jedan splet okolnosti napravi, jer evo sada ovo iskustvo koje imam, što trenersko, što neko igračko bivše, znači mnogo talenata je bilo, a nisu i postali igrači. Znači mora se pokupiti mnogo stvari u životu da bi taj talenat došao do izražaja da bi postavio igrač. Andrija sigurno ima šansu i apsolutno je samo na njemu da li će tu šansu iskoristiti. Ja se nadam da hoće, dobar je momak, predanje, dobro radi i ja verujem da je lepo budućnost pred njim. Kad smo kod NBA-a, jeste li vi naučili Jokića da centar igra glavom, a ne snagom? Pa gledajte, ja sam samo Jokiću otvorio vidike šta on sve može biti. Znači, Nikola je jedinstven, on je sigurno košarkaška inteligencija mu je verovatno u svetu među pet ljudi nema tako košarkaška inteligencija. Ja sam uživao u radu s njim, jer to i meni kao treneru daje šansu da budem kreativan i da razne stvari probam sa Nikolom, jer vi svaki individualni rad sa igračima morate prilagoditi igraču koga imate. Ne možete da radite stvari, ne znam, iste sa Nikolom Jokićem i sa Bobanom Marjanovićem i sa Gogom Bitadžom i sa Zubcom, sad uzmem neke centra koje su počeli kroz Megu, ali su drugačiji. Znači, morate taj rad da prilagodite, a sa Nikolom je najlakše bilo raditi, zato što Nikolom može svašta dobiti. I onda samo je koliko ste kreativi i naravno to su prepoznali u Americi, nastali su taj razvoj u jednom pravom smeru i on je sad jedan najboljih igrača na svetu. Vi ste na početku trenerske karijere, kada ste došli u Megu, vi ste imali funkciju sportskog direktora za rad sa visokim igračima. Ne, bio sam sportski direktor, ali iskreno taj posao mi je bio dosadan, pa sam sa Smiškom govorio da i radi s visokim igračima. Znači, ta funkcija realno ne postoji nigde, ali evo, govori vam zašto. Znači, jednostavno nisam sebe vidio u front office-u da ja sad budem sportski direktor, taj posao mi nije ispunjavao, zato i nisam. Osta sportskog direktora, vidio sam da me trenerski posao ispunjava i zato ga i radim za rad. Smo kod tih visokih igrača, nekako u NBA-u se forsiraju se bekovi, forsiraju se šuteri. Da li su centri izašli iz košarkaške mode? Ja mislim da nisu, ali način igre se promenio. Centar će uvijek biti centar, samo je bitno što taj centar mora sada radi mnogo više stvari nego nekada što centar radi. Znači, nekada je bilo dovoljno da imate 2-10, 2-15, da ste onako čvrsti, da korektnu pokretljivost imate, da štite reke, sad centar mora da trči kao beg, da može da šutne, da može čak i da spusti loptu na parket, da malo dribla, da je dobar dodavač. Znači, u principu traže se sve više univerzalni igrači, brišu se pozicije. U principu, mi treneri bi najviše volili da imamo onako pet igrača po 2 metra, 2 do 2, 5, koji mogu da igraju svi sve pozicije. I tako, košarka ide u tom smeru, međutim, visina ne da nije manja, nego je prednost, ali bitna mobilnost, pokretljivost je bitna, jer vama ako imate 2.20, je velika prednost, ako s tih 2.20 možete trčite. Zato je, ne znam, Kristo Porzingis tako zanimljiv, zato što je sa sajzom koji ima, ovo je vrlo, vrlo pokretljiv. Tako da ne brišu se centarske pozicije, nego se menja model igrača koji igra pozicije centra.
Sada vas čeka nova funkcija. Pomoćni trener reprezentacije Srbije. Jeste li očekivali poziv od Koškova i kako je se sve to teklo? Pa iskreno, nisam ni razmišljao o tom. Mega, ove godine onako igra najtežu sezonu dok sam ja u klubu i sve mi se usmerene kako da ostanemo u ABA ligi. I onda Igor me zvao, ja sam naravno odmah prihvatio. Čast mi je biti i takvom čoveku i takvom treneru pomoćnik i bi se uopšte sekunde se nisam volio. I jedva čekam da krene rad, evo za koji dan krećemo da radimo, pa vidjet ćemo kako će biti. Idemo prvo utakmicu sa Finskom, idemo u Finsku, postala Gruzija, ovaj prozore, nezgodna je situacija, zato što praktično nema vremena za trening uopšte. Već se u utorak, ja mislim, putuje utorak ili sreda, mislim da utorak se već putuje za Finsku, igra se utakmica, praktično sa dan, dva pripremanja, pitanje je koliko uopšte i može da se sprovede neke zamisli ovaj, koje će imati. Vidjet ćemo kako će biti, radujem se, radu svakog. Dobro, malo vremena je jedan problem, a drugi problem su je neigranje igrača NBA i Euroligaški. Slažem se, ali taj problem i svi. Tako da, kako je drugima, tako i nama, šta da radimo, to je meni onako vrlo jedno glupa situacija, da zbog tih pravila imali smo situaciju da evropski prvak Slovenija ne učestvuje na prvenstvu. Te prozore, prosto svi ih kritikuju, takva je situacija. Koje su vaše predviđanje, koliko mislite da će da uspiju da se održe? Pa ne znam, to je pitanje za ljudi iz Svibe, da se meni sviđaju, ne sviđaju mi se naravno, ali nisam ja taj koji treba o tome da razmišljam, ovo kažem svoj stav, to je da je meni mnogo bliži bio sistem da ono, koji si po plasmanu na evropskom, sa kvalifikom sa svetskom i plasman te posle kvalifikom na olimpijadu i to je meni uvek bilo bolje. A mogu da se igraju kvalifikacije za neke ljude koji nisu, za neke ekipe koje nisu obezbedile plasman preko ovih prvenstva, ali očigledno da FIBA tako ne misli. Vaš prethodnik Saša Đorđević postavio je sad neke visoke standarde. Šta biste rekli, je li vam je to olakšalo posao u smislu da je vratio taj neki kult reprezentacije, da se košarka, stvarno da je počelo mnogo da se prati od onog svjetskog prvenstva pre 8 godina, ili vam je otežalo jer je nekako podigao očekivanja nacije? Pa nije otežalo, kako se ovde malo bilo očekivanja? Nikada. Pala su u onom jednom periodu. Pa nisu, i uvek, znači, naš narod je takav, koja god reprezentacija, i to nekada je samo u košarci, svako sport ide na takmičenje, ovde se očekuje titula. Sve se toga nije baš neki rezultat. Tako da, jednostavno o tome razmišljaš, naš je posao da mi uradimo to što možemo bolje, damo sve od sebe, sa zašto će to biti dovoljno, vidjet ćemo, mora i za svake trofe moraju za svaku medalju mnoge stvari se poklopi, tako da vidjet ćemo da li će se poklopiti nama. Od Srbije, plasman na olimpijske igre se svakako očekuje od Srbije. Tu dolazi problem koji Saša Đorđević često isticao, da jedan deo igrača izbori plasman na to veliko takmičenje, a onda skroz drugi igrači nastupaju. Sa zadnjim spiskom za svetsko prvenstvo najveći problem, najveću pažnju su privukli Kalinić i Nedović, odnosno njihovo neigranje. Kako vi vidite nepozivanje Kalinića u reprezentaciju, jer ste li razgovarali sa Kokoškovim, da li će nekako misle se vrati u nacionalnu? Trenutno pričamo samo o prozorima, znači koje on ne može da igra. Što se tiče toga što je rekla da jedni igrači izbore, a drugi igraju, ja ne mislim da to nikakav problem, jer ti ljudi ne bi ni bili u reprezentaciji da svi ovi koji ne mogu da igraju zbog NBA-a i Evrolige, da mogu da igraju. Tako da njima treba bude čast uopšte što su reprezentaciji dobili šansu da igraju zbog odsustva ovih drugih igrača i apsolutno ne mislim da niko ne pravi da sad ti igrači ne igraju posle prvenstva. To je moj lični stav. A kažem, zašto ih Stale nije pozvao, apsolutno njegova stvar. Znači, on to zna zašto je uradio, njegov je bio izbor i apsolutno se ne mešam u njegove odluke, dakle, jer lako je komentarisati sa strane, svi mi možemo da komentarišemo sve, ali samo on zna razlog i koja mu je ideja bila i ja ga podržavam. Sigurno, nijedan trener ne želi ništa da radi proti sebe. I za kraj, malo pre smo pričali, Mega od 17 sati ovde igra protiv Crvene zvezde, polufinale kupa.
od igrača koje ste poslali u NBA poslednjih godina, ko bi bio vaš izbor za startnu petorku protiv Zvezde sada, da budete sigurni da prolazite u finalu? Pa gledajte ovako, ako bi napravili ekipu od evo moje 2012. Znači kad sam došao ovde, ta ekipa bi osvojila Evroligu. Znači, a ne da bila Zvezda. Jer, kad pogledate da je tu bio Micić, da je tu bio, ajde, Jokić, da je tu bio, ne znam, jel u Vavu koji igra NBA, i da je Zubac tu bio, i da, ne znam, sad, redom da krenem i se ostalo bio čak i Novica Veličković, bilo je, znači, mnogo igrača koji su sada, Zvezda sigurno neko, ako ga ne pomenem, da to ću ovde i da prestanem, znači, ali evo samo pogledajte u Partizanu, koliko ima, ne znam, i Jaramaz, i Zagorac, i Janković, i svi, znači ja sam ponosan na to što su svi ti igrači bili kod nas i što smo im sigurno makar malo pomogli da razviju potencijal koji imaju. I kažem, ta ekipa kad bi se napravila, sigurno bi bili konkurentni u Euroligi, znači, da... Ali ako suzimo izbor na igrače koji su otišli u NBA, koji trenutno nastupaju? Pa u NBA, pa evo vidite, u NBA-u trenutno je Luvavu, Mokoka, Bitadze, Zubac i Čančar i Jokić, tako da i samo oni, kad ih vidite, su ovako vrlo, vrlo kvalitetni, vratno bi napravili razliku večeras. Hvala vam na ovo negostovanje. Hvala. Ovo je bila emisija 15 minuta. Moje ime je Milica Jovanović.